Dobar dan, dragi prijatelji. Evo opet one scene kako kamion pretiče drugi kamion i naravno usporava sve ove drugi koji žele da idu maksimalno dozvoljenom brzinom. Šta reći? Evo nas kod isključenja za Indiju. Sad se nešto setih, pre neki dan u Beogradu vidim da se neko ne snalazi ispred mene vozi, a ne snalazi se očigledno baš najbolje u saobraćaju po beogradskim ulicama. Pogledam registraciju, vidim piše KC. I sad zapitam se koja je registracija KC. Znam da je Kruševac KŠ. I kao razbijam tu glavu i kao ma moguće da je Koceljeva. I onda ne znam koji bi še bio sa mnom u kolima, kao ma daj, kao kad Koceljeva ima. Mislim, kao prvo je bilo u fazonu, pa to mesto uopšte postoji ili to je jedno, to je recimo pandan Kučevu, za koje sam kao čuo, ali nikad nisam bio siguran da li to mesto stvarno postoji, pa sam morao da odem u istočnu Srbiju, znači ciljano u Kučevo, da vidim, da se uverim da stvarno postoji to mesto. I postoji. I simpatično je, sviđalo mi se. Ima da se obiđu dve neke jako lepe pećine tu. Prvo što je priroda, je stvarno fantastična. I ima dve pećine koje mogu da se obiđu. Evo, propustim braću policajce da prođu. Poznatija je i pre je bila uređena za posete. Ne bi taj da prvo kažem ovu drugu koju smo mi posjetili, zove se Ravništarka. Mnogo lepo. Kroz pećinu se prolazi, znači u jednom smeru, pošto su sa druge strane, kad su shvatili da praktično je cela ispod jednog brda i vi uđete s jedne strane brda, praktično izađete s druge, s tim što otvor nije postojao s te druge strane, ali oni kad su radili merenja videli su da je to samo treba probiti još metar, dva terena da bi se napravio izlaz, da ne bi bilo ona varijanta da morate da kružite, znači da idete u pećinu pa da se vraćate na isti izlaz, nego je takozvana prolazna pećina. I onda su to razbili, napravili relativno mali, mora malo se savije onako da bi se izašlo, ali opet skroz korektno. A ova druga se zove Ceremošnja, ta poznatija, da kažem, i pećina koja je bila ranije otvorena za javnost, posete. S tim što je ona u tom trenutku kad smo mi bili nešto bila zatvorena i srećom smo se odlučili za ovu Ravništarku jer nismo ni znali da je bila zatvorena, jer naravno turist info biro koji postoji u centru grada nije radio, mislim nije bilo nikoga. E, to su sad one stvari. Onda sam morao da pitam neke prolaznike na ulicama da nam objasne kako se ide do pećine i koju, šta je bolje koju da posetimo. I onda su oni prvo onako znak čuđenja, kao odakle ste, kao iz Beograda, kao otkud ovde, došu malo turistički da vidim i da obiđem te pećine. Oni onako i dalje u zbunu, kao očigledno nema baš mnogo turista. Super, kaže, pa evo da ima Ravništarka, ima Ceremošnja, kao i ja kao pa gde bolje da idem, pa kao sve ti jedno, dobre su obe, ajde kao kod te Ravništarke možda bolje, ima restoran gde klopa nije loša, pa kao možda tu. I onda tako da smo tu, a onda nam ovaj čovjek koji je tu nadležan, koji nas je sprovodio kroz pećinu, rekao da Ceremošnja onako ne radi, nije radila u tom trenutku, tako da smo dobro izabrali, ali bez veze malo iskreno, jeste da možda nema turista mnogo, ali opet je bez veze da turist info biro ne radi, mislim. U sred dana možda je bio vikend, više se ne sjeća, možda i nije, ali i da jeste da nije, nebitno je, mislim kao radio je on po radnom vremenu, ali nije bilo nikog. Kad se
tako radi, onda ne može ni da se očekuje da će biti mnogo turista. Mislim, ajde, mogu ovakvi entuzijasti kao što sam ja da dođu i neki drugi koji su bili, ali ne može se očekivati, ne znam, kakva ali značajnija turistička poseta. To je malo problem po Srbiji, što kod nas, ajde, ovaj COVID je malo sad doprineo da se, da se ljudi malo okrenu svojoj zemlji i turističkim lepotama svoje zemlje. Mnogi ljudi nisu znali, znali su za postojanje nekih turističkih atrakcija, ali nikada im nije bilo padalo na pamet da idu tamo, jer kao, ete onaj efekat, sve što je tuđe nam je lepše i tako dalje. Ne, ja sam baš, evo, mogu da se pohvalim da sam dosta turističkih znamenitosti u Srbiji obišao, sigurno duplo više nego prosječan Srbina, verovatno i više. Sad mi je želja da se još više bavim planinarenjem. Za sad je to bila samo rtanj i dobro neki vrhovi, vrh Zlatornik naravno na Zlatiboru, Pančić je vrh na Kuponiku svakako, Stara planina takođe, ali ne onaj najviši vrh Midžor, nego ovaj gde je ono Konjarnik, tako zvani, gde je ski staza. Ja sam još negde bio, samo da se prisetim. Peo sam se i na Zlatar, i Zlatar je predivan. Treba ga više, još više promovisati kao turističku destinaciju, jer kao planina je Zlatar daleko, daleko lepši od Zlatibora. Ne kažem da je Zlatibor ružan, ali Zlatar je čudesan. E sad, naravno, naši ljudi nekako vole to kad da idu u gužvu, da bude to živahno sve i tako dalje, pa se uglavnom odlučuju za Zlatibor, Vrnjačku banju, Soku banju. Ali van tih centara toliko toga lepog ima u Srbiji da se vidi da je to čudo jedno. Žao mi je što, eto, možda sad su se malo naši ljudi više okrenuli. Pa ne, Lukovska banja je fantastična. Jeste malo daleko da se ode do nje na samoj granici sa Kosovom, na administrativnoj liniji. Može i da se pređe peške. Ali je fantastična, ne toliko izvikana, nema gužve, a super ljudi rade. To je ona planinka Kuršumlija, gazduje Lukovskom banjom kao i Kuršumlijskom banjom i ovom banjom, Prolom banjom. A mislim da oni gazduju sad i ovom atrakcijom Đavolja Varoš. E, tamo recimo nisam bio, to bi volao da isto odmah vidim i otići ću. A da, sad peo sam se naravno i na Javor, gde sam se još peo na Goliju. Siguran sam nešto sad na Frušku goru svakako. Siguran sam propustio još nešto, ali nije ni bitno sad. Overit ću sve to u narednim danima, godinama. Ali ne samo planine, nego jezera, salaši, etno, kuće, mnogo, mnogo toga lepo divno da se vidi po Srbiji. Evo u ovoj priči mi prođu smo i most od Beške preko Dunava, naravno ne vidi se mnogo od Dunava sa mosta samog, naravno da se malo zađe, ali dobro. Dobro, dragi prijatelji, evo da ne bi odužio sad i ovaj video previše, toliko za sad, veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.